Ima test ljudi. U našem klipu ćemo da igramo Clash Royale. Samo da uključim. Prvo sam uključim. Znači će da igramo Clash Royale. I dan dijem da se šišam. Posto ću da se slikam i vežem na Google+. Ok. Znači, šta će Lord Dogiju? Ne meni da skine. Znači, 200 donacije. Ne znam šta bi ljudi mogu sad da stavim. Hajde ću. Ljudi, znači moram da gledam na sat. Idemo da otvorimo ova dva česta. Idemo na dve borbe. I tada će biti kraj klipa. Znači, brže da požurimo. Ja. Znači, ne može mi ništa. Ne znam šta čovjek uopšte pokušava protiv mene. Ali okej. Skinem. A znao sam tačno. Tebi ti nećem. Samo sam si tegla cenu. Oje, ne voliš. Divan, mili moj. Boj mali. Tako bre. Ja, previše. Sad. Bum. Ode. I evo ljudi, opet izvinite što nisam pričao. Idemo brže na još jednu borbu. Moram da se šišam u 6. A tako, ajde. Idemo.
Panam. Você vede o cozido, pupinha. Disco com Você vede o cozido. Manövrador slime. Kupidę za pan tym kał. Kurde splawowy jako tebe. Słońce załazi. Tu. Naravno neće. Ljudi, izvinite, mnogo se koncentrišem na ovo sad. Baš ono mnogo. Ne. Ne, uništit će mi, nemam šta da radim. Dobro, nema veze. Odi meni. Njemu. Dobre. I da zapamtim kao njemu s malo dobrog vina. Plavo iako me napet. Tvoja krvina, sunce zalazi. To idi tamo, vuče moje malo. To nema. Ne pre. To pre ljuti. Idemo bre. Ništavajte mu to pre brže. Tako bre. Mrš. Idemo ljudi, evo ga pobjeda. I sada moram da krenem da idem na šišanje. I vidimo se do tada, do tada veliki pozdrav. Mi se vidimo